Posle poraza u Beogradu od ekipe Sterije rezultatom 3-0, odbojkašice Ivanjice u nedelju igraju prvenstveni susret prve B ženske odbojkaške lige od 18 časova u sportskoj hali u Crnjevu. Kako kaže Zoran Fončev, trener ivanjičkih odbojkašica, slaba igra iz Beograda neće uticati na njegovu ekipu koja će dati sve od sebe da se pred ivanjičkom publikom prikaže u najboljem svetlu. Pa mi smo počeli prošle nedelje, smo trenirali stvarno dobro i očekivao sam povoljniji rezultat od 3-0. Ja sam očekivao pobjedu, ali opet kažem, ekipa Sterije stvarno odigrala fantastično i nismo mogli ništa da uradimo. Imali smo šansu u drugom setu da uzmemo set, ali opet neke probleme smo imali u tom delu meča i izgubili drugi set i posle toga nekako smo pali i izgubili utakmicu 3-0. Igrate ovoga vikenda sa ekipom Žablja, o kakvoj je ekipi reč i šta može vaša ekipa da očekuje? Pa ja uvek idem na pobedu, očekujem pobedu, a sad ne znam da li će biti 3-0, 3-1, 3-2, bilo kakva pobeda nama odgovara, zato što se borimo za viši plasman. Srednji bloker ekipe Andrijana Ajdačić takođe je optimista pred ovu utakmicu. Pa oni su iskusna ekipa, izgubili smo 3-2 u meču protiv njih, ali sada ćemo se potruditi dati sve od sebe i verovatno očekujemo pobedu, pre svega. Za malo vam je izmakla pobeda u Žablju, prosto reći jednoj iskusnoj ekipi, kako ćete se suprotstaviti? Pa, daćemo 100% sebe, daćemo sve i nadam se da ćemo pobediti.